Moj dan je šov za sebe. Svi znaju ko je Mare. Ja sam stopirala, ti si stao. Situacija je jasna. Dokle ideš? Ode, Bojane. Aj, vozi. Ja sam Lola. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti. Može, Bož. Kako kome, pope? Ajde, majstore. Jel ti ono bila posljednja cena? Ja sam Kosta. Ko si ti? Ona koja sam bila, više nisam. Isti moj slučaj. Ja nisam više onaj koji sam... Koji? Pušiš? Den nya vännen kan vara till exempel Antoine. Ja. Tell me, how do you know I came from America? Ono što ne saznaš do ujutru, to je tajna. Ti si bre neki mnogo naivan čovjek. Sve što pročitaš u novinama veruješ, sve što vidiš na... You know that she's a big fan of American crime series. FBI, vrati se! Gde si pošao? FBI! Da. Imamo gost. Neki lokalni. Ne, rođaci iz inostranstva. Jel ima nešto novo? Nema ništa. Šta bi bilo novo? Pa ne znam. Pitam. A ti? Šta? A mislim šta ima novo kod tebe, šta si radila danas? Ja? Ženo, rekao sam ti, trebali smo da mu kupimo lutku na naduvavanje. Seksi lutku, da. Pušti da se napiju i seksa će se svaku noć. Nisi probala da voziš danas? Mene sve ovo ne zanima, rekla sam ti već. Mane, sine, Bog čoveku daje pravo na život, ljubav.